ja sam sam, jer tako sam se rodio, mnogo krvi i znoja ovde sam prolio. Stariji nam pričaju kako je bilo ranije, mi pričamo o novcu i pravimo bakanalije. Svi znamo koje to ima, naravno. A pa, mislim, brate, ono, baš ono nabrijavanje, brate, što se, ja mogu da, jel može od nula do nabrijavanje da bude ocena, brate. Nabrijavanje totalno, brate. Idemo dalje. Ja sam opušten, zato moju harizmu lako popuše. Možete samo da mi brojite opuške Rocky Balboa po dvorištu, jurim kokoške. Bolje da rešimo nego da bežimo, bolje džabe da radimo nego džaba da ležimo. Furio Đunta, kidanje Niš u kući. Ne mogu da se setim, znam da je s nekog Bikrua, ja mislim. Nabrijavanje totalno, brate, isto. Rocky Balboa po dvorištu jurim kokoške. Kakva je to simbolika. Idemo dalje. Air Max 2 do smrti, providni džonovi, vazduh iznutra, može svašta da štekuješ unutra, još sutra ima svako da ih šeta, ako možeš ih naručiti putem interneta, a onda si... Čekaj, idemo opet. Air Max 2 do smrti, providni džonovi, vazduh iznutra, može svašta da štekuješ unutra, još sutra ima svako da ih šeta, a možeš ih naručiti poput interneta, a onda si meta. Startujete svaki care, nije mu jasno odakle ti jebeni air. Ko je ovo te... Šta je ovo? Ko? Ne znam, a? Ne znam čije je ono... Opet, mislim, šta znam to ono... Baš neke ono, osnovne rime, kao, šare, jebi ga, vrat, ne znam ko je, vrat, ono, a, znam bre ko je, jebote, brat, ljubi brat, najjači brat, u stvari, čekaj, skontao sam, najnabrijavanje, u stvari, vrat, najnabrijavanje, vrat. Imam i CD, imam i DVD, imam i TV, na njemu još i teletekst. Ja volim neverne, još bolje nevine, što bi rekli, device, vage, škorpije i nemice. A nos beli se, u klubu sedi svet, a meni ženi se, ko da imam 25, brad. Dosta jako, brad, to. Što bi rekli, device, vage, škorpije i nemice, brad. Ko je ovaj bolesnik, brad, dobro je, baja, svešno. Kidanje. U životu tebra može svašta da se desi, zato ljebo ti je zipa. Ljebo ti je zipa, šta to znači? Ne znam. Nemoj mnogo da odletiš. A, bolje ti je, pazi, aha. Zato ljebo ti je zipa, nemoj mnogo da odletiš, spusti se na zemlju, budi to što jesi. Možeš me naći samo na Jerković adresi, bre. Šš, vrate, jebote. Gde si pošao, vrate, bukvalno, vrate, ono. Ne mogu samo da se setim flow, vrate, ali naravno, znam rime. Najnabrijavanje, vrate. Možeš me naći na Jerković adresi, naravno. Trep, dominator, nisam falsifikator, vrate. Ja sam mlad, nisam mator, ja sam lud, ja sam... Gabor, brate, ja sam trap kultivator, brate, lirički malvezator, brate. Kad upadem u klub na Bini, podignem šator, brate, lamao, bre. Kidanje, brate, najnabrijavanje, brate. Jebeni, brate, lirički malvezator, brate. A, otvorim oči i boli me glava, brava, gde se ja to nalazim sada? Mama, u kom se delu grada, nema je mobilo u novčaniku ni banka, kad se prepusti ime do sebi dolazi, čaša, druga, treća greška kao korac i još ganđa, kada dunem ćeva mozgu odlazim, bacam, begle su da moj život i gorak si. To su moje rime, dobro flow, ali rime ono, dobro je, dobro dečko, dobro baja, nije loše.
pucaš kao uzi, piće neko uzmi, ako ćeš da sedneš bolje kraj mene, šta to beš? A, pucat će kao uzi, piće neko uzmi, ako ćeš da sedneš kraj mene, a ja posle ću guži, da lupim te po guzi, i dobro sam, al me kvari gang! Posle vičem gde je papa, odem vičem gde je papa, otišao sam kaže papa, na afteru mi reci hm, bojim se da pretera, tempera, kidanje bre, samo kidačke rime bre, nabrijavanje bre. Kad vide naš pasoš, vide pljačkanje banke, nismo mi takvi, samo su na face tatke, tuđe žene puno pluća i prazne čaše, pusti noša naš se i nazavi odmah, znaš da sam taj moma, Krep Zdravković Toma, Karina Stolnjak, La Vida Loka, pravoslavni koktel, rakija, vodka, znamo svi. Naravno, nabrijavanje, najnabrijavanje, i znaš da imam sos, bičajem guru boss, znaš da imam sos, bičajem guru boss, bičajem flex three crocs, nabrijavanje, sve su ovo kidači, po meni odlične rime, posebno bi izdvojio Air Max 2 do smrti, brate. Pa mogu kažem jedan od tekstova na koji sam jako ponosan. Moj grad.